45. je bila sušna, a ova je 40, ova je 80, 90, koja vam je godina? 2000-ta. A? 2000. A koje, datum je danas 22. E, i šta je bilo? Šta je bilo, šta hoćeš? Radio Sarajevo. Ovaj zadnje putovanje mi se zato što tu nisam. Tvoj kuku jednom krasu i se neći da se gleda. Prepisao djelje, glasove ti ne treba.
zemlja nije tezva za tri. Vaš nacionalica nije moj patriotizam. Slušaj što poručuje mi brak Kogulić. Vrijeme je da odeš, izbacim si. Peta je bila sušna, a ova je 40, ova je 80, 90, koja vam je godina? 2000-ta. A? 2000. A koje, datum je danas 22. E, i šta je bilo? Šta je bilo, šta hoćeš? Radio Sarajevo.